Kako je bila prethodna sezona, pošto je pozorišna sezona, a i likovna, više manje završena, a pričat ćemo malo i o tim nekim problemima i statusima uopšte umetnika u današnje vreme. Vesna, možemo da kažemo da je vaša pozorišna predstava Milunka, je tako, nekako obeležila vašu prethodnu sezonu? Pa zapravo jeste, zato što sam je pozorišna sezona, evo sad kad ste se već dotakli, kaže završena je pozorišna sezona. Pa kako kome? Onima koji igraju samo u nekom pozorištima, koji igraju samo u tim nekim standardnim pozorištima. Ona poče negde krajem septembra, početkom oktobra i traje negde tako do juna. A pošto ja igram, ja sam neko ko igra na raznim drugim manifestacijama, festivalima, kulturnim letima, meni celo leto sezona. Ja nemam, dakle, uopšte odmah. Sezona mi traje 12 meseci. Milunka je počela svoj život početkom prošle sezone. Naravno, ona neće završiti svoj život, zato što je to priča o ženi koja je toliko obeležila srpsku istoriju da ja verujem da ću igrati do kraja života koliko god bude mogla da se krećem i da se bavim glumom. A onda se nadam da će neko mlađi da preuzme. Zaista je Milunka bila obeležje prošle sezone, mada sam ja igrala i neke druge predstave, imala i neke druge premijere, ali nekako se ona izdvojila, valjda ta njena snažna energija iz one paralelne dimenzije sa onog sveta. Tako da evo sad se okitila, ja uvek kažem, pošto ona je sama za sebe govorila, nije meni stalo do tih medalja i kao to meni su važni ljudi, a ne te, ona imala 12-13 medalja raznoraznih za hrabrost. I međutim, evo, bila sam na festivalu monodrame u Zemunu, dobi Milunka opet medalju i sviđaju se. Ali pretpostavljam da vas je to uopšte inspirisalo, ta neka energija, ta snaga Milunke Savić, da uopšte napravite ovu predstavu monodramu. Ne samo energija, snaga, nego sam ja želela da se ta predstava, da tu priču čuju. Ne kao predstava, kao predstava. Ja čak nisam ni koncipirala to da to bude predstava. Ja čak nemam ni promene svetla. Ja ne, scenografija ne postoji. To samo rekvizite, minimalistički je sve, ali ne samo zato što ja radim kao eto siromašno pozorište, nego kao to mi je kao koncept. Ne, nije uopšte to bio koncept. Ja sam samo imala ideju da ta priča mora da se čuje, da izađe Milunka. Samo sam pomislila šta bi Milunka sada da se pojavi, eto neka vremenska mašina, pojavi se pre nego što je umrla, ne, ona je umrla 73. godine, recimo ovo je negde 68. I pojavi se i kaže šta bi ona svima nama ispričala, na koji način bi sa nama razgovarala i koju svetlost bi bacala na sve ono što je proživjela, a to je 7 godina rata, 9 rana. Mislim, potpuno čudo. Tako da je to zaista, to je jedna ispovest u prvom licu. Jeste Danica možda gledali? Nisam, nažalost, ali nadam se da hoće. I ja isto moramo to da se dogovorimo na jesen. A gde se inače igra ovde u Beogradu? Premijeru sam imala u Domu omladine, međutim, pokazalo se da nije Dom omladine baš neko mesto koje... Treba malo neko kamernije. Nije to sad proba, ja mogu ovde da izađem, da stanem i da pričam. E, trebali smo da se dogovorimo. Da, dakle, to potpuno se pojavim i ispričam priču. Dakle, nije to uopšte, sad ustanem ovde i samo i pustim da uđem, ja kao medij. Nego je problem u tome što ljudi nisu navikli da je Dom omladine pozorišna scena, nego samo ad hoc projekt. Ali moramo nekako da ih navikavamo, tako? Oni su nekako tokom prošle sezone, ne znam, verovatno ste i vi čuli, dosta je bilo tih nekih pozorišnih predstava najavljivalo. Jeste, ali više su pokušaj. Ne može da opsta, ne može da traji. Nekako nema, ljudi još nemaju. Tako da ću vidjeti neki drugi prostor. Možda Akademija 28, evo, pokazalo se da je to prilično pristojano mesto gde ljudi su već navikli da dolaze. Može i pozorište Slavija. Slavija nije, oni rade samo svoje produkcije. Danice, kako je izgledala vaša prethodna sezona? Jeste u ustanovi kulture Parobrod završili, da tako kažem? Pa možda je to bila kao jedna, da kažem, jedan moment, jedan špic koji je trajao. Ja od svake izložbe, od izložbe do izložbe imam svoju neku, da kažem, rutu. Da li je to Pariz, Beograd i ta cijela interakcija koju imam između dva grada i te inspiracije i način na koji ja radim.
Tako da je maltene maj mesec napravio tu jednu lepu priču koju je zaokružio. Ja sam po profesiji eto grafički dizajner, ali kolaž mi je likovna, da kažem, likovni izraz u odnosu na celo nasleđe i na sreću da sam koju sam imala da živim i odrastam u umetničkoj porodici. Ali mislim da je taj moment prelaska iz jedne profesije u drugu fantastična. Znači, iz izdavaštva i tekstualnih problema i variacija i pozorišnih plakata, isto koje sam imala priliku da radim, do seciranja istih i pravljanja novih kompozicija u sferi kolaža. To je zanimljivo. Radila sam dosta projekata od početka godine, pa sam se bavila izložbom 365 dana u godini jedne žene, kreativnosti, rada i nekog života. To je bilo dosta angažovano u odnosu na problematiku koja je zastupljena ne samo kod nas, nego i u drugim evropskim zemljama. Žena je uvek bila, sad dobija neku svoju vrednost za koju se borila, ali koja joj je nekako... koji zaslužuje. Da, danas je baš onako biti ženska emisija. Na kraju, za kraj sam ostavila jednog gospodina jednu zanimljivu priču. Ajde, javite se. Zaista sjajne dame, velike umetnice. Sigurna sam da imate neka pitanja za njih i da imate i neke predloge. Baš nedavno je, kada je Miljan Prljeta bio gost, gospodin se uključio i pozvao da tražio i zamolio da se Resnik malo oplemeni što se tiče te kulture i da tamo dolaze neke predstave, tako da ajde, slobodno javite se i postavite pitanja vašim pre svega gostima. Vesna, evo, baš sam Miljana opet pominjem, on je postao slobodan umetnik. Vi niste. Vi ste i dalje u Jugoslovenskom ratu. Ja sam, da, zarobljena. Ba dobro, niste. Šalim se. Umetnik ne može biti zarobljen. Nikad, jeste. Umetnost je jednako... Da, ali kako je zapravo biti u današnje vreme u Srbiji slobodan umetnik? Kako je biti bilo šta u Srbiji? To je isto. Kako biti voditelj, kako biti baletski igrač, kako je biti lekar. Dakle, to nema kod nas. Ali ipak kad ste nekako zaposleni negdje, para primate, platu. Da, imate neku sigurnost, pa kao svaku prvo, koliko god mizerno, ali kao stiže. A ovo je, s obzirom da kada je teško u bilo čijoj ekonomiji u zemlji, onda se prvo krati novac za kulturu. I naročito stradaju ovi koji nisu institucionalizovani umetnici, zato što za njih najmanje ima, jer to su posebni fondovi koji se daju za, eto, razvoj, kulturni razvoj. I to je onda strašno. Svake godine sve manje i manje ima toga. Ali, bez obzira na to, mesta postoje, prostori da se čovjek pronađe svoj izraz, a nekako onda samo dođe i neka podrška i sve. Ako radiš na sebi mnogo, ako se boriš. Dakle, evo, Dana je mogla da sedi kod kuće i da čeka da je neko zaposli u nekoj državnoj firmi i da ona pravi, ne znam, njihove flajere za njihove kongrese. Mislim, eto, kao da dizajnira to i da ima veze, prima platicu i sve. Međutim, ona je sama počela da radi. Dakle, ne priča o sebi koja sam 15 godina u pozorištu, tačno ove godine 15 godina, nego, evo, dakle, mlada, lepa, pametna osoba počinje da sama... I bira, da. Bira taj put. Tako je, bira taj put i radi na sebi. Istražuje, uči, proučava. Tako je to, to je zapravo jedini ključ za sve ostale umetnike. Dakle, da moraju da rade, moraju da pokušavaju da se trude, pa da putuju, pa da, mislim, nema tu sad priče kao jao, evo, ja sam nesrećan, meni niko ništa ne da. Pa ponudi nešto, prodaj, kao ne da mi, šta da ti da, pa moraš da imaš bar ideju. Da, da. Pa, Danica, evo, vi kao slobodna umetnica, vi možete to da nam kažete. Pa ja mislim da je to... To je prosto izbor. Pa... Jeste, dobro, meni je olakšavajući, ne samo olakšavajući okolnost, odnos da sam živjela ceo život i školovala se u Francuskoj i prosto u tom periodu kada se čovek gradi i kada dobija odlike mentaliteta jedne države kao što je Francuska. Tako da meni, ja sam ovde u isto vreme i tamo kao, da kažem, na dva polje. Mogu samo da kažem da je to... Eto, i živeći uz oca velikog umetnika i u celom tom okruženju, jedino luksuz takvog života biti slobodan umetnik, koji je negde se nešto drugo žrtvuje za to, jer je to veliki luksuz u našem vreme. Zapravo imati vreme
koje posvećujete sebi ili svojima ili svom poslu, to nema cenu. Zaista nema cenu. I u Francuskoj se isto tako mora, slobodni umetnici moraju mnogo da rade na sebi. Naravno. Dakle, ima to kao, evo, živiš u Francuskoj i sve sada imaš na tanjiru. Ali dobro, to je ta vrsta inicijative i načina koji pristupate poslu koji ste izabrali. Da, da. Cile Marinković je vaš otac, za one možda koji ne znaju. Pa kako uopšte on gleda na ovo što vi radite, komentariše, pomaže, učestvuje prosto u tome? Pa da, mislim da je bilo bolje da, pošto sam ja završila na Sorboni komparativnu književnost paralelno sa akademijom, možda bio više da se okrenem tim vodama ili nekako sam ranije voljela pravdu, pa kao bit će pravnica, kao voli pravdu. Onda sam shvatila da kad bi pravo bila pravda, bilo bi lakše. Onda ne odoh u te vode, osadoh u umetničko, ali onda sam podržana sa svih strana i to radim vrlo temeljno, vrlo precizno, sa vrlo, da kažem, okvirima koji su neophodni. I to mladost već nije sam izgovor da se nešto ne radi kako treba, nego baš šta treba biti i naučiti kako se neke stvari radi. Tako da zaista imam dobru, da kažem, i školu, dobru kritiku, opet odrasla sam u tome, tako da je to neki moj prirodan nastavak i put. Ja bih samo zamolila režiju da malo vidimo radove Dane Mar, da vidimo kako to ona lepo stvara, da, evo, idu Dana Mar, ovo je izložba koja je bila nedavno. Da, bilo u Parobrodu, da. Pa bih voljela ovako kad vidimo malo radove, da malo prokomentarišemo, možete i vi, Vesna, vidite, vrlo je ovako zanimljivo. Da. Ono sve iz života i ono, je li tako zapravo? Ima nekih malo retro momenta, ima malo modnih elemenata koje dosta volim, na kojima dosta radim i sada radim jedan veliki projekat vezano za modu kod nas koji će biti već aktualan od 20. nekog avgusta. Jedan modni magazin, da ne otkrijem mnogo francuskog porekla koji se izdaje kod nas. Koji će se izdavati ili se? Koji se izdaje, tako da će biti nešto jako zanimljivo. Nešto jako nezanimljivo sa moje strane na tu temu, jedna saradnja, jedno zanimljivo angažovanje da sad vidimo. Da, evo žena. Prosto jedan moment žene, gradova, elemenata. Mislim da je taj jedan, taj moj neki način reciklaža elemenata vizualnih sa kojima se susrećemo, da li su to iz reklama, da li su to žene iz domena medija, glume, filma i prosto jedan moj odraz na sve to. Kolaž je jako zanimljiva disciplina, zato što možete da u svom kontekstu koristite zapravo sve ono što vam se nalaži, isto kao i u životu, prosto kao jedna komunikacija vizualna. Slično je kao i pozorište. Možeš ti u pozorište, možeš da staviš sve. Ima toga nas dve na kraju. Ovo smo nas dve na kraju, da, kada smo... Da, ovo je način na koji radim. E, to sam upravo htjela da pitam. To je vrlo zanimljivo. Kako se uopće... Pa prvi proces je možda kolekcija svih tih papira i elemenata. Onda ja kad putujem Pariz, London, gde sam magistrirala u Londonu i onda kad često odem tamo i u Pariz, ja samo donosim ovde papire, magazine i sve. Ja ostavljam na robu, ništa, samo gde god mogu. Tako da ovde tu prvo napravim selekciju, posle toga delove svaki koji prelistam, koji izdvojim, pa onda to sečem, pa onda krećem da radim. Ovo su bili dosta veliki formati zastupljeni. Onda, eto, uglavnom u velikom prostoru kom imam priliku da radim kod Cileta u ateljevu, imam taj veliki, da kažem, luminarni prostor osvetljen, hoću reći, gde dobro mogu da imam orijentaciju, maltene vizualnu mapu neku ispred sebe, gde su mi favoriti, gde nešto koristim, koji su elementi lepe. Pa to mi interesuje, jel u glavi imate već kako bi to trebalo da izgleda na kraju ili pravite neku skicu? Pa ne, prvo mi ide, kako ide, kako da kažem, postoji neka spontanost, postoji neka introspekcija u tom trenutku, postoji neki mali ritual, mogu reći, da kada se to radi, ulazim u materiju, ali ipak se brzo suši i onda mora brzo da se reaguje i brzo da se donose odluke. Mislim da je to dobra životna vežba na kraju. To se malo razlikuje. To sam te pitam, jel moraju brzo da se donose odluke kada nastaje neka pozorišna predstava?
Ne, odluke se brzo donose samo kad se nešto poremeti u toku predstave. A da publika to ne bi primetila. Dakle, izađem i jednom shvatim da ne znam šta treba da kažem. Ili se dešavalo to? Ili ja stojim i treba partner da dođe, a njega nema. Tako da se tu donose odluke. A inače, ja kad pravim, pošto sam ja, bez obzira što sam po vokaciji glumica i to sam studirala, ja sam inače se koketirala s pravnim fakultetom, 3 godine sam studirala pravni fakultet, ali nisam pobegla s pravnog fakulteta zato što pravo i pravda nisu isto, već zato što je to meni beskrajno dosadno. Dakle, to ograničenje... Izvinjavam se, dragi pravnici, izvinjavam se, dakle, ali ovako, to meni toliko, verujem, imam drugaricu koja ona stvara, dakle, te neke pravne, već kako se to zovu, principe, ali je to meni to mnogo ograničavajuće za razliku od našeg posta, gde možda ovdje, da ga, pa sad ovo, pa sad ono. Kad se radi predstave, ja kažem, bez obzira što sam glumica, ja mnogo pišem i mnogo režiram. Tako da većinu svojih predstava u trupi Balkan Novi pokret, kao što sam i Milunku, ja pisala, dakle, tako da ja napišem, e sad, ja tačno znam, i onda je to, recimo, čudno ljudima koji nisu baš, koji nisu u samom poslu, jesu sa strane, ali nisu glumci, nisu reditelji, da on pročita tekst i on ne shvata kako ja vidim, a ja vidim sve, ja vidim finale. Ja dok pišem, ja tačno znam, evo ovdje smeh, smeh, aplauz. Smeh, smeh, ovdje suze. Dakle, tako nekako i vodim i pišem i to se uvek tačno znam. Ja se kladim sa kolegama i kažem, ajde da se kladimo, je ovako prva čitajuća proba. Ja ću da vam kažem na premijeri gdje će da bude smeh, gdje će da bude plakanje, gdje će da bude gneva, gdje će da bude aplauza. Tako da ja i znam finale. Na samom početku to je meni jedino što sam dok proces pisanja, to je potpuno drugačije. A jel ima improvizacije? Ima mnogo improvizacija, to zavisi od predstave do predstave. U dramama gotovo da nema improvizacije, jer je to mnogo čvršća forma kad je ozbiljna drama, tragedija. Ja imam improvizacije čak i u Milunki, to je u tom nekom, dakle ima, uvek ima nešto se doda, pa onda reaguješ na neko koji je iz publike ili nešto u okolini, ili tako, odjednom se pojavi neka muva koja me uskače u oči jer igram letnjoj sceni ili neki ker, nešto tu, dakle, zavije jarlauče. Ali kad je kome medije u pitanju. Ja imam neke otvorene forme, recimo metar i po do Cezar. E to inače, moj cilj jeste da danas najavim festival kad sam već spomenula, da festival u Mrkonjić Gradu, regionalni festival, divan, veliki festival u čudesnom prostoru. I Lepomir Ivković i ja, Marija Veljković, imamo toliko improvizacije, toliko mi, naravno, to je čvrsta forma, ali na osnovu toga još, ili Čaj od jasmina, Bodan Inković, pošto sam ja pisala taj tekst, i sada igra Boba Latinović, a pre toga je igrala Milena Vasić, ja sam, kad dođe do jedne deonice, ja kažem, Boda i 3 tačke. I kaže, a šta ja tu da kažem? Pa ne znam, kaži šta hoće. I to su mi najlepši trenuci u predstavi. Zato što Boda kao jedan veliki glumac, jedan zaista preduhovit. Na stranu to što je izvanredan glumac i predobar čovjek, nego što je duhovit, brzo misli. I sad ja, to kako je to bacanje loptice, to je najveće uživanje. To partnerstvo na sceni gdje mi zasmejavamo jedno drugo. Čudesno. Da. Ajde, ja bih voljela sada da vidimo malo insert iz predstave o kojoj smo pričali, koju radila Vesna Stanković, Milunka, pa onda nastavimo još malo da pijemo s ovim. A, to je Milunka, jeste. Ja mislim da je ovo iz, sa premijere, kad je bilo. Dakle, ovo je insert. Znamo li za Boga kako žensko, čerka otide u rat? Ej, toliki momci me prosili, toliki za mnom uzdisali. A ja, namjesto da biram da legnem u bračnu postelju, a ja ležim gdje? U rovu. A umjesto da prigrlim svog čoveka, a ja grlim pušku. A vala, odmah sam je prigrlio. Čim sam je dobio, izađem ja ovako, pred jednog ovako namrgođenog brkajliju, produbim glas i dreknem. Hoću pušku! Ovako me odmeri od glave do pete, coknu jezikom, pa ko misli ovaj je načisto skrenuo s pameti. Da, radim se iz Milunke. Vesna Stanković i Danica Marinković dalje u studiju. Dame, koji je vaš neki ritual jutarnji? Pijete kafu, Danice?
Pa ja malo. Nekako ne volim taj ukus kafe. Mislim, ne volim. Volim, ali kad se pretarano dozira, nekako naravno, ne prija. Samo možda da se čovjek trgne malo i da kao da ima neki, da se malo ubrza. Ali inače, po pet dana i ne pijem kafe. A ja ne pijem nikad. Stvarno? Ne, ja imam alergiju na kafu, ja sam popila dva puta i završila u bolnici. Fantastično. Tako da ja... I onda su tu čajevi, zeleni, crni ili nešto. Pijem, da, pijem banča, čaj, zeleni čaj, ali to ne pijem ujutru, pijem tako celog dana, nosim ono u flašici. Ali Vesna odlično i kuva. Možemo ovako neki recept, neki predlog, evo, za gledalce uz jutarnju kafu. Sad pogotovo što su ovi lepi, topli, vreli dani. Ja kuvam bez obzira, imam iste rituale u kuvanju kao da je zima, tako da ja nemam uopšte taj odnos. Sad jedino imam problem s ovim pečenim paprikama jer mnogo zapuši kuću, tako da ja pečem na ringli. Ma ne, ali videla sam ja stalno na nekim mrežama, Vesna daje neke recepte, nešto brzo. Dajem recepte stalno. Ajde, nešto brzo. Sada, nešto brzo. Možemo i mi da zapišemo. Evo nešto brzo. Moj čuveni recept je za pileću džigericu. Dobro. A kažu da to nije zdravo. Užasno je zdravo. Možda teleć? Ne, pileća džigerica od domaćeg pileta za dete. Dakle, to zdravije od toga ne može da se napravi. Dakle, pašteta od pileće džigerice. Malo slaninice se nasecka. Evo, to da napravite svom detetu. Dakle, ništa paštete, ovo što se kupuje. Dakle, ovako malo slaninice se malo proprži na masti. Dakle, pola kašike masti. I onda se stavi naseckan luk, jedna glavica luka, jedno dve džigerice ili tri domaćeg pileta, može i ćureća, može i gušća, nije važno. I onda se stavi malo lovorovog lista ili već nešto od začina, malo bibera i tako. To se poklopi jedno 20 minuta, onda se izmiksa sve to, doda malo putera i još začina po ukusu soli koliko ko želi i to je pileće džigerice. Ja sam mislila za neki kolač. Pa čekaj, ste rekli da ne jedete slatkiše. Nema veze, ja pitam za gledaoce uz jutarnju kafu, možda će taj slatkiš i da pođe. Ovo može da se jede kao kolač, na tonus hleb. A onda poslije toga kolač? Sada su divni ovi kremblovi, ja to tako volim, ja nisam ni znala da to već postoje, ja sam mislila da sam ja to izmislila. Dakle, evo šljive, stigle, divno, uzmeš onaj papir za pečenje pa presečeš šljive i poređaš. Možeš i kajsije, breskve, sad ima nektarina, što ti je ostalo pa neće niko da jede. Dakle, ovako, to poređaš, a onda uzmeš ovako jedno pakovanje putera i recimo 100 grama brašna i ovako ga, i malo šećera i ovako ga promrljaš ovako sve prstima, dostanu grudice i baciš na ono, malo vanile i šećere i gurneš u rer. Pa to je odlično. Ovo je brzo, ovo je za one... Ovo je instant. Instant, da, genijalno je potpuno, naravno cimet, vanila, cimet i vanila, moja predstava. Jeste, odlično. Hoćemo da najavimo šta je ono tokom ove sezone, šta je ono tokom imala sam mnogo stvari ovog leta, ovog sezone, uopšte putovanja, što po zemlji, što po inostranstvu, od Švajcarske pa do Makedonije i Grčke. Dakle, evo, prošle nedelje smo bili igrala sam dve predstave. Ilina od Kamena tvrđe, isto jedna divna monodrama sa kojom sam isto dobila dve zlatne kolajne u Zemunu na festivalu i neke druge. I u Vrnjačkoj banji je igrala ona i Milunka. A evo da se vratim opet na taj Mrkonjić grad, jedan divan festival regionalni gdje učestvuju predstave iz Hrvatske, iz Bosne, Republike Srpske i Srbije. Ima amaterski festival i profesionalnih pozorišta. Dakle, i amaterskih i profesionalnih. Tako da je onako to sve divno, čarobno tom jezeru Balkana. Onda ima duhovne svečanosti u Despotovcu. To je 26. igra sa predstavom Luiza. To je predstava Luizi Mišić, koja još nije imala svoju beogradsku premijeru. Igra Sonja Jauković, divno igra Luizu Mišićevu ženu, koja čudesna je priča. Ona je bila Nemica iz Nemačke koja se udala za jednog od najvećih heroja srpskih ratova. Tako da je to, mislim, izrodila šestoro dece, dva sina su i Nemci ubili. Mislim, onako čudesna je zaista priča. Na jesen doći ćete na premijeru. Tako da će biti, to mi je Despotovac. I evo, čeka me neki nastup u
Britaniji, u Škotskoj i evo sad baš sad idem da nosim da predam za vizu. A, super. To i Cirih, ovi, to mi je u septembru, mi je Cirih, to pola festival duodrame i puno toga. Baš puno toga. Danice, šta vas očekuje? Vi možda pripremate neku novu izložbu? Da, ja imam sad neki period kad je čovjek umetnik, on živi sa tim, nosi to i nastavlja prirodno da radi. Možda ću uzeti možda nedelju dana, nadam se sunca malo ovako bela da vidim. Šalim na stranu, mislim da je kolaž jedan proces koji vodi ka možda videu. Pa možda bih se u te neke sfere napravila neki multimedijalan projekat u toj oblasti ili na jesen možda još neka zanimljiva mini izložba nekih studija, mini rešenja i nekog traga koji me vodi, puta koji me vodi procesa, da kažem, na velike izložbe i sve ono što je, da kažem, u mom izlagačkom iskustvu, evo već posle pete velike izložbe, to su onako baš veliki ciklusi koji prate moj rad, tako da može ovo da bude nešto malo manje. Da. Evo, ja imam još jedno pitanje za Danicu Marinković. Za tada molim režiju da pripremite prilog, da vidimo malo vremensku prognozu, već dosta toplo od jutros, od ranog jutra, i da vidimo i Automoto Savez Srbije. Kako je živjeti u Parizu? Da li vam nešto nedostaje Beograda kad ste u Parizu i Pariza kad ste u Beogradu? Pa ja to nosim sa sobom. Mislim da je to ono što nas... kako smo se gradili, kako smo vaspitani i one detalje vizuelne koje pamtimo. U svakom gradu ja mislim da se obradujemo kad vidimo nešto. Ja sam ceo život živjela u Parizu i onda na kraju mi je to postao mi je jedan grad. Možda mi je samo daljina ili tih 2 sata avionom deli. Jednostavno, volim tu interakciju. Pariz je jedan fantastičan grad. Jedan grad koji ima širinu, koji ima vazduh, koji ima svetlo koje je drugačije, dok je Beograd grad u kojem sam odrasla i to je neka moja, neku kolektivnu prošlost svi nosimo i nešto što je u meni, verovatno. Francuska je jedna čarobna zemlja, zaista. Toliko ima regija, toliko ima zanimljivih delova koji su, da kažem, sami po sebi pripadaju, da li je Alzas ka Nemačkoj, da li je ka Švajcarskoj, Italiji istočni deo, jug Francuske, deo ka Španiji, svaka oblast i regija ima svoju neku karakteristiku i ja volim, mislim, bogata je zemlja, ali isto tako i naša ima fantastične i predele i ne samo predele i mislim da su i ljudi kakva god da je situacija inspirativni i borbeni i dođe se do druge neke, da kažem, čovjek se susretne sa nekim drugim mentalitetom koji su tako izvanredan, ali je izazov suočiti se sa istim, tako da je zanimljivo. Jeste, odlična. A i odlična kombinacija. Jeste. Vidimo se, dame, i na predstavi i na izvežbama. Bila se ova Vesna Stanković i Danica Marinković, odnosno Dana Mar. Mi gledamo i slušamo vremensku prognozu i Automoto Savez Srbije. Ostanite uz Jutarnju kartu, naravno. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Beogradu sunčano i tropski toplo. Tokom dana očekuje se razvoj dnevne oblačnosti, a u delovima grada i ređa pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće je slab do umeren jugoistočni vetar, temperatura 23 stepena, najviša dnevna 35 stepeni. U Srbiji sunčano i tropski toplo. Tokom dana očekuje se lokalni razvoj oblačnosti, a ponegde i pojava pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u severoistočnim i zapadnim predelima Srbije i na području Vojvodine. Duvaće je slab do umeren istočni i jugoistočni vetar. Na jugu Srbije povremeno pojačan severoistočni. Temperatura od 18 do 24 stepena, najviša dnevna od 32 do 37 stepeni. Biometeorološke prilike uticaće nepovoljno na sve osetljive osobe, naročito na asmatičare i srčane bolesnike. Meteoropatske reakcije su moguće u formi glavobolje, poremećaja sna i promenljivog raspoloženja. Savetuje se boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama, kao i smanjenje fizičkih aktivnosti. Indeks UV zračenja kretaće se od 8 do 10 mernih jedinica.
Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Poslednjeg radnog dana ove nedelje vozače očekuje pojačan intenzitet saobraćaja na našoj putnoj mreži. Ovaj talas pojačanog saobraćaja u danima vikenda koji nam predstoji može izazvati ponovo duge kolone i zadržavanja, kako na pojedinim graničnim prelazima, tako i na glavnim putnim pravcima u našoj zemlji. Zato ukoliko planirate putovanje, savjetujemo vam da krenete pre ili posle vikenda. A ukoliko je neophodno baš u dane vikenda, onda koristite manje frekventne granične prelaze i alternativne putne pravce. Zbog visokih dnevnih temperatura za duže putovanja koristite rane jutarnje ili kasnije popodnevne sate. Pravite češće pauze u vožnji i koristite više osvežavajućih napitaka. Savjetujemo da obavezno napunite rezervoar dovoljnom količinom goriva i da ponesete veće količine vode, kako biste imali dovoljno za sopstvene, ali i za hitne potrebe onih koji se možda nađu u koloni, a nisu se snabdeli potrebnim količinama. Na graničnim prelazima, prema poslednjim informacijama Uprave granične policije, zadržavanje ima na graničnom prelazu Horgoš, gde se na izlazu iz naše zemlje čeka oko 2 sata, dok se na graničnom prelazu Batrovci takođe na izlazu čeka oko sat vremena. Na ostalim graničnim prelazima stanje je trenutno redovno, ali podsećamo često promenljivo. Pre puta se dobro informišite, a ujedno i prekontrolišite da li imate sve što vam je potrebno od obavezne opreme u vozilu. Iako je sezona godišnjih odmora, a s obzirom na to da se naša zemlja nalazi na putu između istoka i zapada, pojačanom saobraćaju doprinosi i veliki broj stranih državljana koji prolaze kroz našu zemlju. Prema informacijama javnog preduzeća Puteva Srbije, saobraćaj se na autoputu kod Velikog Goraša u blizini Velike Plane u smeru ka Nišu trenutno obavlja bez zastoja. Međutim, intenzitet saobraćaja je često promenljiv, a broj vozila vrlo brzo može da se poveća i dovede do zadržavanja. Vozačima koji iz smera Beograda idu ka Nišu savjetujemo da u danima pojačanog saobraćaja koriste obilazni put koji vodi preko Mladenovca, Smederevske Palanke i Velike Plane. Za danas nije predviđena obustava saobraćaja na donici između Čiflika i Staničenja. A podsjećamo sve učesnike u saobraćaju, posebno vozače, da je sabor trubača u Guči i dalje u toku, što svakako može doprineti pojačanom broju vozila na Ibarskoj magistrali, a posebno na putevima koji vode ka Čačku. Prema podacima koje smo dobili iz operativnog centra MUP-a Republike Srbije, prethodnog dana na putevima naše zemlje evidentirano je 86 saobraćajnih nezgoda, 51 lice teže i lakše povređeno, a nažalost 4 osobe su izgubile život. Savetujemo za kraj da ne konzumirate alkohol dok vozite i da imate daleko više opreznosti za volanom. A naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Toliko iz operativnog centra, a mi naravno svim vozačima želimo srećan put. Rekla sam ja u najavi, ako pratite od početka uz jutarnju kafu, dame na ovom početku, ovom prvom satu, Sanja Kerkec, prvakinja opere u Narodnom pozorištu i Branka Gajić, koja je, da kažem, glavna urednica BG Online-a, tako da ćemo malo prilistati štampu, a prilistat ćemo malo i BG Online. Sanja, prva kafica jutros, je li tako, kažete da vam je ova? Prva kafica jutros, pošto nije sezona u toku, spava se duže i onda ovo prva kafica. Je li Aca dobro skuvao kaficu? Odlično. Odlično, yes. Dobro. Može da se ožem. Anco, eto, čuo si. Branka, imate vi neki poseban ritual ujutru, volite da pijete kafu? Da, ja sam prvu popila kod kuće, nije mi prva, ali ova druga odlična. Odlična, pa čim je gran kafa, to mora da bude odlična. Ajde, molim vas, evo, ja vas pozivam, javite se. Sigurno imate pitanja za ove umetnice, za ove dame. Kao što rekoh, Sanja je prvakinja opere u Narodnom pozorištu. Branka je urednica BG Online-a, možda imate neki predlog za obe dame. Sanja, kako je protekla, evo i sa prethodnim gošćima smo pričali o tome, kako je izgledala prethodna sezona? Mene interesuje kako je izgledala prethodna sezona Sanje Kerkes. Šta je ono što je obeležilo tu sezonu? Pa, za mene je bila dosta burna, puna događaja, gostovanja, vrlo zanimljivih izlaza iz onoga, iz mojih okvira, operskih okvira. Na početku sezone prošle, u oktobru mesecu nastupila sam za izbor za pesmu Eurovizije za Makedoniju. Nažalost nismo pobedili, ali za mene je to bilo fenomenalno iskustvo, neobično. Ja sam pevala na operski način, pop pevač Goran Naumovski pevao na svoj način i to je bilo jako, jako zanimljivo. Treba da snimimo spot, imam još ponudu da snimim neki album sličan tome, sličan, znači, pop opera. Onda je usledilo
Travijata u Skoplju, potom gostovanje na majskim svečanostima u Skoplju, isto kao Travijata sa inostranom ekipom, jako dobrom. I pevala sam premijeru, to smo zajedno radili, i ti i ja, Melaholični snovi grofa Save Vladislavića. Fantastična srpska opera. Pa, malo su onako bile neke predrasude kad je počelo to da se radi, pošto je skroz drugačije što se tiče muzike i što se tiče režije sjajnog Aleksandra. Kakve su, ja nešto nisam propratila, kakve su bile na kraju kritike uopšte što se tiče te predstave? Kritike su bile iznenađujuće, odlične, jer mi nismo ni očekivali, plašili smo se svi, jer ovo dosta sredina zatvorena za bilo kakav pomak. Mi smo, ono što smo navikli, to želimo da slušamo, gledamo. Sve što malo pomeri se, mi to smo spremni da osuđujemo. A to je greška. Svet je otišao daleko i po pitanju režije i po pitanju scenografije. Trebali bi stvarno da malo se i mi pomerimo i probudimo, otvorimo oči u tom pravcu. Da, evo mi malo slušamo. Kada ste pevali sa Tošetom, znači, to nije prvi put da vi tako malo da tako kažem, pop pevačima i sa ljudima iz nekog sa estrade, ajde više manje, sarađujete i radite ovako. Da, to je fondacija Tošeta Preckog napravila veče, gde su svi operski pevači iz regiona, bilo je Bugarske, Rumunije, Hrvatske, Slovenije, ja sam bila iz Srbije. Vrlo zanimljiv je koncert gde smo mi pevali njegove pesme. To je bilo stvarno nezaboravno veče i ja sam da, i to što je bio ovako, da. Baš kao čovek. On je bio operski pevač takođe. Da. Ali kako je to pevati uopšte sa, kažem, sa ljudima koji se bave, koji imaju drugi, da kažem, i koji su iz drugog tog nekog muzičkog faha? Kako se to kombinuje? Pa potpuno je, zato što ja, ovo sad što ste čuli, dalje sledi operski deo, ovo je dio dosta nizak i pevala sam ga pop. Pokušala sam da pokažem da mogu i ovako i onako. Ali baveći se klasičnom muzikom, od svog ranog detinjstva pa do sad, mi smo u strašnom treningu i za nas je pop muzika, to je dosta lagano, mi možemo da stvarno se igramo sa time. I meni to ne predstavlja nikakav napor i verujem ni svakom klasičnom muzičaru. Tako da je za mene to bukvalno igra i uživanje. Da. Branka Rekohjan, urednica online izdanja, tako, BG Online. Pa koji je uopšte cilj ovakvog izdanja? Ja možemo kažemo da ima dosta ovakvih sad, više manje izdanja, ali vi ste posjećani sjajno, pa ste povodom toga nedavno i napravili jednu feštu. Jeste, da, to je bila proslava prvog miliona, odnosno milion poseta stranica BG Online-a. Sad više to nije milion, to je već znatno veća brojka. Ono što posebno me raduje, BG Online je online časopis koji se ne bavi tabloidnim temama, skandalima, naprotiv, bavi se nekim finim stvarima, namenjen je savremenom čoveku koji teži tome da unapredi svoj stil života i da radi na ličnom rastu i razvoju. I BG Online samim tim je privlačen mnogim ljudima i raduje me da je sve više i više onih koji žele zaista poprave sve što je moguće kod sebe, a svi imamo po neku greščicu. Takođe, žele da unaprede svoje emotivne partnerske odnose, da budu bolji roditelji, interesuju se za gomilu mnogo, mnogo psiholoških tema i mnogo stručnjaka govori za BG Online, počevši od psihoterapeuta, psihologa, life coacheva. To su sve autorski tekstovi, ne nudimo nikakva instant rešenja, već prosto nešto korak po korak, neke savete koji mogu dovesti ljude do napretka u tom polju kojim nije savršen. A pa jeste očekivali da ovolika bude poseta? Kažete, ne bavite se tračevima, a ono, nažalost, što nas u današnje vreme posebno interesuju, su uglavnom tračevi, jeli? Tako da, šta mislite, kako to da ste postigli takav uspeh? Mislim da je na toj adresi bgonline.rs prosto se okupili ljudi koji žele da, ono što sam već rekla, znači da budu bolji sebi i drugima. Ono što je, sigurno sam između ostalog i privuklo, su intervjui sa poznatim ličnostima. To su izuzetni ljudi iz raznih oblasti sfere, glume, sporta, muzike, javne ličnosti koje su pristale da otvore svoju dušu i podele svoje probleme sa našim, sa mnom kao autorom, to je s čitocima. I to je takođe privuklo ljude, gde su mnogi poznati umetnici, javne ličnosti
otkrile kako su, na primjer, preživele raskide svoje, razvode, kako su se izlečili, kako su promenjali loše navike, prosto kako su opet svoj život doveli u balans, kako su pobedili sebe u raznim situacijama. Ja, možemo da kažemo da eto, ovo što ste upravo naveli, da to je nešto što muči zapravo savremenog čoveka, da su to neki problemi. Da, savremenog čoveka generalno muči ono što muči, ali nas tri verovatno ovdje u studiju i gledaoce. Samo prosto pitanje je da li će čovjek poželjeti da se suoči sa tim i reši problem ili će pobeći u neke druge stvari. Ono što ga muči su upravo te stvari. Naravno, egzistencija je uvijek problem. Ali naši čitaoci su oni ljudi koji, ok, kažu imamo problem danas, nemamo novca ili nemamo posao, ali ok, ajde da pokušam da promenim ono što mogu. A jedino mi sami možemo sebi pomoći, sebe promeniti i poraditi na tome. I zaista puno tekstova koji počeš od nekih light tehnika, coachinga, meditacija, raznih saveta, do nekih ozbiljnih priča iz ugla psihologa, psihoterapeuta, psihijatara, koji apsolutno, ja potenciram na tome da uvek moraju da nađu formulu za izlaz. Znači, uvek postoji izlaz, uvek postoji rješenje i mnogo odgovora će čitaoci, sigurno sam, naći u BG online-u. I zaista se trudim da to budu kompetentni ljudi koji će biti vodiči našim čitaocima na te teme koje njih tište. Da, jel, da. Sanja, vas nešto muči kao umetnika. To me interesuje. Imaju problemi umetnici. Čestitam Branki stvarno na ovom fenomenalnoj inicijativi, jer danas su poplavi svega, svih tih štampi jezivih koji gledamo, te naslovnice, ubistva, mislim, tračevi. Svi su, ljudi su, ja mislim, siti svega. Ljudima treba ponuditi nešto drugo i ja mislim da će oni, da će se nekako krenuti sva ova situacija kod nas i da će ljudi da se osveste, da ovo više ne, ja mislim da smo došli do tačke usijanja, da nema kud dalje. Ljudi su željni ovakvih stvari. Uh-huh. A imaju umetnici probleme? Umetnici imaju gomilu problema, mi možemo pričati o tome koliko hoćete. Kultura danas je zbilja na jednom jako niskom nivou. Znam koji su problemi baletskih igrača, a koji su to problemi operskih pevača? Tržište. Znači, u Srbiji nema tržišta, mi imamo dve operske kuće koje uopšte ne sarađuju, potpuno su zatvorene jedna za drugu. U Nišu nešto ima neka inicijativa da bi se izvodile neke opere, ali oni nemaju faktički opersku kuću. I umetnici su sami prepušteni sebi. To je jako teško. Operska umetnost i baletska umetnost su dosta skupe umetnosti, gdje bi ljudi trebali prvo da imaju obezbeđenu egzistenciju, jer ne mogu da trče i da traže tezge okolo, da bi sami tim manjka rad na njihovom kvalitetu. Da, i tu kreće urušavanje ozbiljno. Sljedeći gost će biti Peđa Jovanović. On je poznat u tom svetu life coacha i ja sam radila, vidjet će gledalci iz Jutarnju kafu anketu i uopšte nekako ne znamo šta je life coach. Šta znači trening life coach? Da, pa ja sam recimo u BG Online imala nekoliko intervjua sa life coachevima i jedan od njih je intervju sa najmlađim life coachem, može se reći, i u svetu, a taj life coach živi u Beogradu. I on je onako pokušao čitaocima da približi tu profesiju. I on kaže, life coach ti ne govori šta treba da radiš, nego te navodi da sam dođeš do odgovora koji su ključni za rešavanje tvog problema. I mislim da je to jedna stvar koja ne može da škodi i bolje je obratiti se life coachu nego sedeti i tugovati što se neke stvari ne pomeraju. I opet se vraćamo na tu priču da sami sebe možemo da podignemo, sami sebe da motivišemo i niko nas ne može motivisati kao mi sami sebe. A life coach je tu da te podrži, da prosto raznim tehnikama te navede da sam dođeš do odgovora na pitanja. A ti odgovori su to svuda oko nas, samo i prosto nas treba malo usmeriti. Da, sad ne znam koliko mi verujemo u to i koliko naši ljudi veruju u to. Ja, baš mediji su, ja mislim, krivi za sve to. Mi uvijek sagledamo nešto sa crne strane u životu da bi čovjek krenuo naprijed, da bi stvarno pomogao sebi, mora da ima dobru interpretaciju situacije, povoljnu za sebe, da pogleda to sa bolje strane, jer zašto da ne, tako će sam sebi pomoći. A ovako vi kad gledate samo nešto crno, vi ćete i dalje da tonete i to je bezizlaz. Ne, ja volim da kažem da čitaoci BG Online-a su
svi oni ljudi koji kažu ne svemu onome što ih sputava na putu ka nečemu što oni žele da dotaknu, na putu ličnog rasta razvoja. I prosto to su ljudi koji znaju da ceo život treba raditi na sebi u svakom smislu i da možemo biti bolji, nikad nije konačno i svakako je sve promenljivo. I to je taj neki optimizam o kome ste govorili i to je prosto neki light motiv i misija BG Online-a, jer je sve počelo od ideje kako treba da izgleda časopis koji ćemo čitati nas tri, recimo, ili moje drugarice, neki ljudi koji brzo žive, imaju malo vremena za sebe, a žele da zgrabe najbolje od života i da budu najbolja verzija sebe. I sve krenulo te ideje i prosto čitaoci su počeli da se okupljaju na toj adresi. Ima ih, prošlog meseca 105.000 ljudi imao jedinstvene posete, pregledano je preko 300.000 stranica i taj broj neprekidno raste. I što me raduje takođe da su tu ljudi iz celog regiona, znači od Vardara do Triglava, fokus jeste u Beogradu, ali zaista puno ljudi je prepoznalo celu priču. I stranci, recimo juče mi je pisao jedan čitalac iz Danske, čak se idejem oduševljenje tekstovima, psihološkim temama i pitao može da sarađuje i da uključe neke njihove psihologije, što će biti vrlo interesantno ako jednog dana zaista zaživi ta ideja, da vidimo kako oni razmišljaju. Odlično. A koliko su uopšte javno ličnosti, poznate ličnosti spremne na to da govore o svojim problemima? Da, pa ono što, eto, ja sam 20 godina novinar i nekako imam te veštine i imaju poverenje u mene. Dobro. I pošto ja radim te intervjue i zaista imaju poverenje i ispričali su mi neke stvari zaista koje nikad nikome nisu rekli. I to ja ponosna sam na to. Čak sam i završila neke kurse za life coaching, ali ne da bih se time bavila, već da bih te tehnike koristila u intervjuima. I nisam, priznajem, još nikog stavila na te muke. Ali koristim onako podsvesno. I baš sam dobila puno zagrlja i pohvala od tih sagovornika javnih ličnosti, jer su apsolutno imali poverenje da će to biti upakovano lepo, sa stilom, da neće biti senzacionalizma nikakog. Iako su tu vrlo intimne stvari ispričali i podelili sa mnom, pre svega te svoje lične probleme i zaista imaju poverenje i nisu nikad zloupotrebljeni. Jednostavno, tu su ušuškani, u BG Online-u su bezbrižni, znaju da će to biti. Ja jako vodim računa i o tom estetskom vizualnom delu i te fotografije da pričaju na neki način, kao što njihove priče mnogo govore njima, ima tu da se čita između redova takođe. Znači, intervju s vama je u stvari intervju i terapija. Da, je terapija. Da. To je jedna tehnika razbijanja uverenja, to sam naučila. Recimo, sad ja pitam tebe, Drina, koji ti imaš problem? Ti sad kažeš, ja ne znam. Recimo, samo, ne znam, volila bih da... U to evo neću tebe sam primjer. Kad sam radila s jednom devojkom, kaže ona, moj problem je što nemam dečka. Posle 5 tehnika od 11, gde sam ja kao vežbala na njoj, došli smo do toga da je ona sama rekla da ja u stvari ne želim da imam dečka. A počeli smo od toga da je to njen problem koji nju muči. I znači, tu je već sama sebe navela i dala odgovor sebi zašto je to tako. To je tako zato što je to u stvari u suštini ne želim. To su stvari gde mi isto, verovatno i sigurna sam, neke stvari na koje se žalimo, možda mi njih podsvesno guramo od sebe. Imamo recimo u BG Online-u i dva međunarodne NLP trenera koji pišu za nas, koji recimo pričaju o podsvesnom delu, koliko naša podsvest radi i ne radi za nas. I kako možemo te potencijale da iskoristimo. Mislim, to su prosto neke vrlo interesantne i duboke priče, ali ispričane jednim jezikom da svako to razume. Ja na tom insistiram. I ako imam intervju s lekarom, on mora da priča jezikom koji će razumeti svi. I univerzitetski profesor i neka domaćica, znači prosto da im približimo sve. A kad smo kod lekara, imam intervju sa lekarom, to mi je jako simpatično, to je hirurg iz Zvezdare, iz gradske bolnice, kome pacijenti posvećuju pesme, toliko ga vole i toliko lekara u državnoj bolnici, znači prosto nevjerovatno. Izuzetan, on je bio na proslavi BG Online-a i upoznao se sa Maja Volk, koja inače govori i kaže u BG Online-u da se lekari razumeju u bolest ili ne u zdravlje. I onda sam rekla, Majo, želim da vas upoznam s jednim lekarom koga toliko uvažavaju pacijenti. I kako je Maja prokomentarisala? I Maja je rekla, Branka, mene retko ko ostavi bez teksta, ali ti si uspela u tome. I upoznao se sa doktorom Cijanom, koji zaista, i mi smo objavili čak i pesme u BG Online-u, fotografisali smo knjige utisaka u bolnici,
gde on je inače ovaj, ekspert za trbušne kile, a inače operiše kao hirurg sve i svašta, ali na tom odeljenju hernije, znači on je tamo idol svima, obožavani lekar, što je jedan opet optimizam i stvarno je posvećen lekar. Znači, on dolazi mimo svojih smena, obilazi pacijente. Da, da. Tako da ima sve nešto dobro što postoji, trudimo se da okupimo to. Da, pa ima i umetnost, je li tako? Uopšte nekako i gledaoci, a i uopšte publika oseti to zračenje i tu energiju umetnika. Zato i kažemo, on je sjajan umetnik jer upravo, je li tako, prelazi tu neku barijeru. To vi sami u stvari najbolje i znate, je li tako? Pa, dobro, hvala, jeste, ali pre toga, mislim, pre toga ide jedan dobar trening, rad na sebi, da ovladate veštinama, a potom onda samo prepustite se iskrenosti, jer iskrenost je nešto što stvarno ruši sve barijere i tako jedino možete doći do ljudskih srca. Pa dobro, jeste, ali kažu talenat. Jeste talenat, ali vi morate da ima to. Ne, veliki rad mora da stoji iza svega toga. Jeste sada malo odmarate ili već nešto planirate? Evo sad će već i početak nove sezone, nove probe, nove vežbe. Za často nešto prođe i dođe. Pa planiram za sljedeću sezonu jedno veliki događaj. O kome ne bi da pričam dok ga ne zaokružim. Ali makar nešto, makar nešto. Ne ga zaokružim, naravno u okviru moje profesije neću praviti nikakve izlete, ali jedva čekam to da ostvarim. Sad sam u finansijskih konstrukcijama i sve ostalo, zato ne bih željela da pričam nešto o tome dok definitivno, ali baš imam ekipu, odličnu ekipu koja radi sa mnom. Da, vama je mnogo lakše. Vi možete da vežbate i kod kuće. Pa jeste, da, mi možemo da vežbamo kod kuće. Mi ne moramo da odlazimo u pozorište svaki dan, ali mislim, kad dođemo na predstavu, to mora da bude besprekorno. I probe za predstavu, moram biti u kondiciji. Tako, nama je dato na volju gde ćemo stvarati tu kondiciju, da li u probnim salama Narodnog pozorišta ili kuće. A Sanjin muž je isto operski pevač i onda sam ja jednom prilikom Sanju pitala, jao, kako reaguju komšije kad oni počnu, recimo, evo, vi počnete da vežbate kod kuće, šta rade komšije? Ništa. Jesu zvale komunalnu policiju? Nikad nisu. Stvarno, komšije nas vole i stvarno sam im zahvalna. Nikad nisam doživjela ni lupanje u radijator, što moje kolege doživljavaju. Potpuno smo pošteđeni takvih stvari. A ćerka? Ona, je li voli tu profesiju? Čerka pa sad je upisala. A jeste? Upisala je glumu. A glumu, ja sam mislila da je nešto. Da, ona je otišla, da, sasvim deset. Da. Ajde malo da pristam, evo, štampu današnju, pa eto i neki vaši komentari. Naravno, o operaciji Oluja koja je obeležena ovih dana, o tome se najviše pričaju u današnjoj štampi na naslovnim stranama. Da, evo, ostavke na Marakani što se tiče sporta, odstupio i Terzić, izbori se raspisuju za 15. septembar. Evo opet jedna tema, dvojica dečaka silovala cimera. Mislim, kako vi kažete, šta vi kažete na ove zaista, na ove vesti koje ovako, neću da kažem boje, ali koje daju negativnu notu uopšte ovako nekim novinama i uopšte životu i čitanju. Ovih dana je dosta ovako bilo toga. Da, pa to je nažalost realnost, ali nije ceo naš život naslovna strana. Nije, ja sam sa psihoterapeutom, je bio pre neki dan uz jutarnju kafu ovde gost, ja sam pokušala da izvučem iz njega i da ga pitam da li je moguće tu neku negativnu energiju, tu mržnju nekako da sputamo. On je rekao da nije moguće. Šta vi mislite? Ja mislim da je moguće. Ja mislim da je moguće. Čovek u sebi stvara unutrašnji svet, evo. BG online. Zašto se ne okrenemo takvim vrednostima? Zašto moramo da gledamo ovakve stvari? Šta vi kažete? Da, pa ovo je koncept dnevne novine i sigurna sam da sugestivno ljudi kada dok čekaju gradski prevoz i pogledaju na trafiku i pogledaju sve te mračne naslove, da im neće biti bolje od toga. A šta mislite, da li možda takvi neki naslovi, neke možda teške teme koje nekim porodicama stvaraju još veći problem ovih dana, da ne pričamo o kolegama koje poznajemo svi jako dobro, da možda oni na taj način možda ne rade na tom povećanju tiraža i čitanja? Pa zloupotreba postoji svakako i to je to senzacionalističko novinarstvo. Ja sam uvek za odgovorno novinarstvo. I mislim da prosto tu se prelazi granica dobrog ukusa baš često.
Sad je to priča i tema za psihoterapeuta, zbog čega najveći tiraž imaju baš takve novine, ali sam sasvim sigurna da tiraži ne govore o kvalitetu. Da, znači mi samo ukucamo BG online, je li tako? .rs, mada je dovoljno BG online jer imamo sjajnog web developera koji radi sa optimizacijom, znači dovoljno je BG online, mi smo na prvoj strani Google-a, zasluženo. I ljudi mogu da šetaju kroz BG online, kroz razne kategorije, od lifestyle-a do, recimo, hedonizma. Jer su BG online čitaju ljudi koji puno rade, imaju malo vremena za sebe. E, onda smo uveli rubriku hedonizam, da ih prošetamo kroz neka lepa mesta gde mogu da odmore, da sebi priušte nešto lepo, neki lepi trenutak, da li je to letovanje, da li je to putovanje na neko kraće, restorani. Odlično. To je onako za kraj, kao poslednja rubrika. Imamo i interijer, gde imamo i feng shui, ovako zastupnjem, to jako ljudi interesuje. Da, to smo imali juče, a i danas ćemo imati jednog zanimljivog gosta u drugom satu. Hvala vam, Dame, bilo je ovako zadovoljstvo popiti ovu jutarnju kafu sa vama. Gledamo vesti pa se vraćamo u studiju.